Može. Može, da? Da. Na samom početku sve čestitke i sami ste istekli 50 godina. Da li je to malo i šta su vas godine na ovim daskama koje život znače naučile? Naučile su me da sve prolazi osim prijateljstava. Ja sam, budite sigurni, ne samo danas, najbogatija žena na svetu. Znate zašto? Neka sam samo po jednom poljubila svakog od onih ljudi koji su bili ovde danas, pa ja sam i dala i primila više ljubavi nego što mnogi za života daju. Pozorište je najlepša tajna u kojoj se dešava sve. Više od života, uvek profinjenije nego u životu, sa elegantnim objašnjenjima. Pozorište je, bez obzira što ovde caruje vekovna prašina, čistije od svake realnosti. Boga mi, Tanja, i naradili ste se. Kad smo gledali sve isečke iz vaših filmova i predstava i to, ja ne znam, ono ne može da se izbroji sve koliko ih ima. To je izbor bio, tako i treba, dušo. Znate, ja sam stasavala u neko vreme kada su neki vanredni ljudi, tu računam zaista i Bojana Stupicu i Miru Trajlović, i Zlatana Dorića, i Mucija Draškića, i sve te vanredne ljude koji su vodili računa o umetnicima. Odnosno, primali su nas u pozorišta i polako ojačavali naša pleća da možemo da ponesemo uloge onakve kakve smo mogli u mladosti ovako, pa onda kasnije malo bolje. I zamislite koliko nas ima koji još uvek trajemo. Danas se dešava nešto upravo drugo. Okupe ove anđele nebeske mlade, bace ih u vatru, pa ko izdrži, ko ne izdrži, a posle toga lako ih se odreknu. Nas se niko nije odricao, pa samim tim ni publika. Da. Dobro. I narod uvek na kraju presudi, jel tako? Publika. Da, zapravo da. Istakli ste da vam jako znači što je puno vaših kolega danas bilo tu. Ono što smo mi mogli da čujemo jeste da su oni istakli da ste vi to davne godina zaslužili. Da li ste vi Žanku očekivali ili niste? Zašto bih bilo šta očekivala? Ljudi, ja sam celog života radila ono što volim. Ja sam nagrade sve ovog sveta već dobila. To je ljubav mojih partnera i partnerki. Ovde danas je i nešto što mi je Bekim poklonio kad sam snimala svoj prvi film. To mi je zapravo dala Branka posle 40 godina. Ovo je Bekim bio namenio, on je moj prvi filmski partner, namenio meni i to je danas bilo sa mnom. I Bekim je bio sa mnom, i Bata je bio sa mnom, i Gaga, i Bora, i Olivera, i kako da kažem, Šova, divni, Mija Aleksić, Čkalja. Ja ne mogu da verujem. Zamislite, moj život se zaista prostire od Papa Rogoza iz 1887. do Male Mine i do Arsenija Arsića, koji je bio jednogodišnja beba kad smo snimali zajedno, a sad je stasiti momak od 17 godinica. Znači, zapremam vek i četvrt. Svašta je nešto bilo u tih posljednjih nekoliko decenija. Po vašem mišljenju, kada su se ove daske najviše ljuljale? Ne znam. Dušo, mi ne pamtimo tako stvari. Mi pamtimo po radosti. Mm-hmm. Znate, za moj ukus može da bude predstava koju sam gledala poslednja u Narodnom pozorištu i očarana sam, gledala sam Travijatu. Znate, Željko Lučić je ovde izašao na scenu, treslo se pozorište, 7 minuta je trajao aplauz pre nego što je uopšte progovorio. Pojavila se nova mlada zvezda,
gospođa Vesna Đurković. Izuzetan glas. To su naša ljuljanja. To su, i to se u pozorištima mora da dešava. Ako ne budemo vodili računa o tome, propašće nam ovaj divni jezik. Propašće nam ovo divno pismo. A svi smo dužni, i vi, i mi, da o tome brinemo. Mi imamo najsavršenije pismo, ćirilicu, najsavršenije na svetu gde jedan glas odgovara jednom znaku. To je ono epohalno što moramo da čuvamo. A da vam pričam o svojim ulogama, pa to je besmisleno i nepotrebno. Ko je gledao, gledao je, ko nije gledao, pa šta da radi? Znate, naš posao je zapravo efemeran. Stvar, i to je u redu, ali postoje neki doživljaji koji, kako da kažem, koji mi vraćaju nadu da možda nešto možemo i da uradimo. Ove vaše uloge? Sledeća će biti u Crnoj Gori, u Herceg Novom i Bogu se molim da Herceg Novi grad dobije pozorište, profesionalno pozorište. Igraću u Sari Bernar, uspomene Sare Bernar. Odigrala sam Gretu Garbo, neka odigram i Saru Bernar. Ovo se šalim, to je ljubazno od te ekipe koja mi je to ponudila i to ću ovog leta da radim. Je bilo suza danas? Da. Kakve su to suze? Velikog uzbuđenja. Znate, ja sam videla svoju klasu. Došla je Tanja Cvetkovićka iz Niša, toliko sam srećna, došla je Ljilja Dragutinović, došla su Gorica. Kako da vam kažem, Zlata, to su sve, drugo, svi ti ljudi, pa to je po komad mog neba iznad glave, ja bi bila jedna obična budala da nije bilo njih. To su moji spasioci, to su ljudi koji su mi davali smisao. I kad sam grešila, i kad sam padala. Ali nekako, kako da vam kažem, sve su mi praštene. A kada se to dešavalo? Čime je to bilo izazvano? Dušo, nećete verovati, ali ja živim svakoga dana. Svakoga dana. Znate koliko dana je prošlo od kako sam se 71. upisala na tu klasu? I svakog dana je bilo po nešto. To se dešava, to je normalno i ljudima treba objasniti, ne bojte se ni padova, ni poraza. Pa to je deo života. I to kad vam neko kaže da postoje uspešni ljudi, uvek se zapitam šta je uspeh? Uspeh je kad preživim u molitvi i u radosti svaki dan. Uspeh je ako sam nekome nešto malo pomogla ili ako je mene neko zagrlio, a da nije morao. To mi je toliko divno. Znate, i to su važne stvari. Zašto bismo morali bilo ko od nas biti uspešan? Žanka je precrkla. Precrkla dušo. Dva puta je bila u komi. Od užasa koji su joj se dešavali. A Žanku pamtimo svi po tom ludom smehu, po toj dobroti koju je sejala po ljudima oko sebe. Svima. I danas joj poneki sude. Pa će reći, ne znam, sedela je po kafanama, pa... A što se stide umetnici tih kafana? Kada je opšte poznato i Draga Nikolić je... Za umetnike ne znam, ja znam samo za sebe. Ja niti se stidim kafana, ja i ne volim kafana. Znam, slučajno, ali volim da peglam. Jel da? Jako volim da peglam i da bi se spustila sa visokog adrenalina, ja posle predstave do 4 ujutru peglam. Peglate, veš? Veš. Svaka vam čast. Pa budala. Volim da kuvam, volim te razne obične stvari. Od kako sam otišla u penziju, mnogo se radujem što mi se čini da imam više vremena upravo za to. Da skuvam slatko, da sednem, kako da vam kažem, da gledam film, da sednem, da čitam,
do iznemoglosti dok ne svane sljedeći dan. To mi je divno u penziji. I što mogu da biram, s kim ću da igram, kad ću da igram, koliko ću da igram. Do duše, od lude glave desilo mi se da u decembru mjesecu imam 21 predstavu. To nije učtivo u mojim godinama, prosto bi bilo pametnije da sam nešto drugo radila. Kako da vam kažem, ja volim kuću, volim druženje, ne u kafani, ja volim kućno. Obožavam s Goricom Popović, koja isto voli da kuva i voli ručne radove. Kako to izgleda kad se vi spojite? Pa, eto, vi zajedno kuvate? Pa, kuvamo jedna po jedna. Jel? Nemate dva? Dovoljno jedna. Ali imate sad više vremena za razgovor s decom? Da. Da, naravno. Naravno, ja imam sina, čerku, snahu i zeta. I veoma sam ponosna na sve njih i radosna. Da, imam vremena. Imam vremena. Imala sam vremena, moram da sebe pohvalim u tom smislu. Imala sam vremena i ranije da pričam sa decom. Mislim da je to jako važno. Mislim da je važno uopšte razgovor. Ne propitivanje, nego razgovor. Razmena. Znate, čak i kad se ne slažemo u mišljenjima, radost od susreta duša je tako veličanstva. Možete, to je valjda najviši stepen razgovora, da ćutite sa nekim i da se tim ćutanjem svašta ispriča. I ono što sam primetila, pošto ja volim da budem na svoj račun bezobrazna, najbliža sam pameti kad ćutim.